Ne, sve dobro. Pa, ništa. Znate šta, ideja je izuzetna i prošlo je 5 godina kako Ljubiše nema. I zaista je lepo da su se Banci i ljudi iz ovog kraja setili njega. Mislim da on to zaslužuje. Tako da sam jako srećna i u ime svoje porodice sam vrlo zahvalna. Jeste, često je pričao, mi smo često dolazili ovde, dolazili na Niške festivale i uopšte. Ali inače je bio vezan za svoje Bance i mnogo je voleo da dođe ovde. Ima tu svoje drugare koji su, hvala Bogu, živi. Tako da sad baš mi je susret i dirljivi i lepi i sve je vrlo potresno. Koji su od porodice Samardžić danas sa vama? Tu mi je čerka, unuka 4 i zet. Ne znam gde su oni svi sad denu. Joki, dođi, srećo. Dođi, baba. To je čerka. Dođite, Milice. Ajde, što se stidite, pa dobro, šta? Evo, ovo je jedna unuka, ovo je druga unuka, ovo je unuk, ovo je ova najmlađa, koja najviše voli da se slika pored dede. Naslednica. Jesam. Pa, znate šta, ja sad to nije moje da komentarišem šta bih ja, kad bi bilo, šta bi bilo. Ali ovo je dobra ideja, u krajem slučaju izvučeno iz svih njegovih uloga, možda je ova jedna od veselijih koja kad ljudi prođu, setit će se lepih vremena i te njegove odlaska u Grčku i te želje da pobegne konačno negde. Inače, toliko i on tumačio potpuno suprotan njegove prirodi. On je čovjek koji je, mislim, bio radan, vredan, daleko od toga da je ležao u skapicu, ali ga je lepo dočarao. Tako da ovaj umetnik je izuzetno pogodio lik, nije lako pogoditi poznato lice. Vi možete napraviti nekog nepoznatog, ali ovo je, čini mi se, sva ću ga pogledati uživo, nisam, samo sam preko telefona. Ne. On je bio jedan izuzetno jednostavan čovek. On je radio posao koji voli. Objedinio je 3 profesije, glumu, produkciju i režiju. I u tome je uživao radeći. I nikada od toga nije napravio. Prosto nije sebe video kao neko ko je izuzetan. Znate, prosto je hodao ovim ulicama kao i svi novi ljudi koji ne rade taj posao. Bio je poznat. Jedino što nismo mogli da prođemo ulicom baš. Kako smo hteli. Nekad počnemo da pijemo kafu na početku jedne ulice, ali do kraja ne popijemo. Ali dobro, to je život, ja sam navikla. Jako mi je dirljiv ovaj trenutak, jer ja se u suštini sada, posle pola veka, srećem sa njim na trgu. Tu sam se verila sa njim, stigla sam ekspres Nišom crvenim na veredbu u Nišku banju, koju pamtim sunčanu i punu cveća, eto. Možda što sam bila zaljubljena pa mi je bila prelepa. Ne znam sad kakva je, vidjet ću sad s ovog ugla, dobro.